Dobar dan. Pozdrav za sve naše pratioci našeg YouTube kanala. Kao što sam obećao da se obratim svake nedelje do tamo negde kraja aprila, preostaje nam još nekih 5-6 nedelja, ne znam tačno. Danas je 20. mart i imamo u martu još, pošto računam da su nam radne i subote i nedelje, znači u martu imamo do 31. to je negde desetak, nešto manje desetak dana i imamo ceo april. Posle imamo na pretek, kao što i većina, verovatno, naših kolega, znamo to, znamo da su svi u velikom cajtnotu, jer polako se približavamo datumu kada treba da prestane stara fiskalizacija, da krene nova fiskalizacija. Ono što sam dužan da kažem, a ujedno i da shvatite da imamo nekih i tehničkih problema po pitanju fiksnih telefona, jer jednostavno smo uključili i novog operatera na kome smo prebacili naše fiksne telefone i da jednostavno sa dva operatera možemo da komotno radimo, jer ne smemo da dođemo u situaciju da ostanemo bez interneta. Jednostavno, to je nešto što nam je dosta važno, ali kod ovog novog, tu gde prebacujemo naše fiksne telefone, dolazi do određenih problema i kao što znate, verovatno ste to i sami osetili, da se na fiksne telefone ovih dana, proteklih par dana, javljaju, mi smo taj kvar prijavili, juče smo razgovarali sa njihovom tehničkom službom, da nam to podhitno reše, jer je stvarno veoma neprijatno da kad pozovete, da jednostavno on prijavljuje neverovatne stvari, da taj broj ne postoji, što može da izazove vrlo neprijatnu situaciju, da korisnici misle da smo eventualno nestali, otišli i tako dalje. Primili smo dosta i avansnih uplata, tako da je stvarno neprijatno da kad neko pozove fiksni telefon, da se čuju takve, naravno, po meni gluposti, tipa nepoznat broj. Znači, to je tehnički problem kod operatera, tako su nam i rekli, i ja sam ih zamolio da učine sve kako bi to već u ponedeljak, 21. marta, bilo sve u redu. Ja se nadam da će oni sve učiniti da nam to omoguće, bar se nadam. Ako ne, da znate da je to tehnički problem i da mi ne isključujemo telefone, da jednostavno smo prebacili te telefone kod drugog operatera, zato što smo imali problem sa tim operaterom sa kojim još uvek radimo, ali smo samo fiksne telefone prebacili. Pa evo, znači, problem je tehničke prirode i da znate, ne isključujemo mi te telefone, nego jednostavno postoje određeni tehnički problemi, kako su nam rekli, i nadam se i čvrsto su obećali da će to rešiti. I ja se nadam, ako ne, boga mi, morat ćemo da ih pozovemo i da vidimo stvarno ili će taj problem da reše, jer to više ne smemo dozvoliti, jer su to ipak neke neprijatne situacije. Tako da vas molim da to i da imate razumevanja za to. Imate svi naše fiksne telefone, ja se slažem da pošto je Vesna tu najviše zauzeta oko toga, njezini telefoni neprestano zvone, i kad naravno spadne samo na mobilne telefone, onda je to još grđa stvar i stvarno je problem da nas dobijete i ne znam,
nadam se da će se to rešiti. Vidjet ćemo to danas u toku dana. Za sada me još nisu pozvali da vidim da su našli to rešenje. Toliko o tim telefonima, ali čisto da znate da nije do nas i da stvarno imate razumevanja za taj peh koji nam se dešava, ali šta da radimo. Tehnika je to, uveli smo i optiku, čak što više, nadajući se da ćemo imati manje problema, a evo, pokazuje se da problema ipak ima. Toliko o telefonima, čisto da znate. Ono što bi takođe skrenuo pažnju, to je da se obratim svim korisnicima koji su avansno uplatili što kase, što softver, da zamolim, znači da jednostavno to što ste vi uplatili i avansirali ne znači da sačekate tamo negde kraj aprila, jer verujte mi, bojim se da ćete tu imati i sami problema i mi ćemo imati problema. Ja sam se sa Vesnom dogovorio da ona sutra, znači 21. marta, svim korisnicima koji su avansno uplatili i ove kase i softver, a verujte ima dosta toga, da im se mailom obrati sa jednim mailom upozorenja da pod hitno, znači, ali baš hitno, nas kontaktiraju da se dogovorimo za termine, da donesu ono što je dogovoreno, kad je softver u pitanju, računari, sve ono što već smo pričali o tome, kako bi svaki računar pregledali, eventualno ga podesili, mada mi za to nemamo stvarno puno vremena. Šaljemo kod određenih servisa koji se bave tom problematikom i kad nam oni vraćaju te računare, onda znamo da ćemo to brzo rešiti, jer to ljudi rade profesionalno i ja se u to ime zahvaljujem što oni to fantastično rade, ali eto, to je njihov posao. Naš je posao da uvedemo ovu fiskalizaciju koja nam je već od jula meseca, koja je krenula i pravi pakao, da ne kažem užasne probleme, jer jednostavno, znate, čini mi se da je to ipak kratak period i da postoji mnogo korisnika, mnogo poreskih obveznika fiskalizacije i mogu da zamislim da je takva i slična situacija i kod ostalih kolega koji se bave ovim poslom, tako da imajte puno poverenja da ćemo mi se potruditi maksimalno da ispunimo sve, ali morate i vi da učestvujete u tome. Tako da ćete dobiti verovatno sutra mail sa upozorenjem u nekom najboljem smislu da se pokrenete. To što ste vi avansno uplatili ne znači da ste završili posao. Vi znate šta treba da se radi i stoga mi moramo da imamo neki pisani trag i zbog toga i to i radimo, sasvim otvoreno to kažem. Upravo radimo zbog toga da danas sutra ne biste imali izgovor da ste sve uradili, platili, a da eto mi nismo stigli da završimo vama taj posao. Zato ćemo imati pisani dokument da smo se obratili mailom svakom korisniku, ne možemo da ih zovemo, nemamo neki pisani trag, ne možemo da zovemo korisnike, ali će mail biti dovoljno da danas sutra, ako dođe do takve situacije, meni je žao što ovako govorim, da ipak imamo neki dokaz da smo sve učinili, ali ako neko neće da dođe, mi ne možemo stvarno da idemo na kuću i da kucamo na vrata i da pitamo zašto ne izvršavaju svoje obaveze. Ovo je ozbiljno upozorenje, nemojte ga pogrešno shvatiti, vama je to u prilog, vi ćete imati problema i to velikih problema ukoliko sve ovo ne završimo na vreme, a mi smo voljni da to odradimo. Imali ste poverenje da nam platite to, ali posao nije završen.
niste ga vi završili, nismo ga mi završili i uvek po pravilu, ja ne kažem da je to 100% pravilo, ali po pravilu kod nas je uvek neko drugi kriv. Tako da shvatite ovo ozbiljno upozorenje i da jednostavno nam pomognete i da zajednički ovo prođemo, jer ne znam, zašto ste platili onda ako vas nema, ne javljate se, a mi stvarno imamo vrlo malo vremena, a sada Vesna treba ponovo da odvoji neko vreme, da piše mailove, ja sam rekao barem u 3, 4, 5 rečenica, bit će za svakog isti mail, njega ćemo posebno da naznačimo da smo tog i tog dana poslali mail i da smo praktično sa time ipak dobili jedan pisani dokument, da smo korisnike, pogotovo oni, kažem još jednom, koji su avansirali. Za one koji se uopšte nisu javili, to nećemo raditi, jer valjda znaju svoju obavezu, pa onda neka nam se javljaju ukoliko žele sa nama da rade. Ako rade sa nekim drugim kolegama koji se bave ovom poslom, to nema nikakav problem. Naravno, svako neka bira komu je bliži po, ne znam, jednom kraju grada ili, ne znam, nekom mestu, jer navika je, ja shvatam da ljudi koji su navikli da rade 15 godina, mi smo 20 godina skoro u fiskalizaciji i te navike su takve da jednostavno često smo puta to čuli da to ne predstavlja nikakav problem, da ako je neko u Mirjevu, dolazi kod nas pa fiskalizuje i radi sa nama, a ne radi sa nekom kojem je možda 2 ulice niže, više ili tako dalje. Tako da mi sa tim nemamo nikakav problem, ne trebate ni vi da imate nikakav problem, samo rešavajte problem i budite odgovorni i uradite onaj posao koji je država odredila, tu novu fiskalizaciju. Dobili ste subvenciju za novu fiskalizaciju, oni koji su je dobili, naravno, i prema tome morate to da ispuštete, jer bojim se da ćete imati stvarno velikih problema. Ovo je samo upozorenje, dobronamerno, ništa loše, a ja se obraćam u ime ove firme da vas zamolim, znači stvarno, baš bukvalno molim da, a pogotovo je akcenat, još jednom, evo, po koji put ovo ponavljam, da jednostavno vi koji ste avansirali, ne shvatite da je to završen posao, da je to polovično završen posao, ali da ga nismo završili. I dajte, molim vas, znači, da to već krenete, taj mail će vas verovatno podsjetiti da to morate da odradite, a ako ne, vidjet ćemo kako će proći sledeća nedelja, da onda mi eventualno ćemo možda i pokrenuti postupak da s tim korisnicima vratimo pare i da novac da vratimo, jednostavno da skinemo uopšte odgovornost da smo primili novac i da smo, eto, Bože moj, dužni i da su oni sve odradili, a da mi nismo odradili, a primili smo novac. To se dešava, evo, dugo se zadržavam oko ove priče, ali znam kako to ide, dugo sam u ovom poslu, ne samo u ovom oko fiskalizacije, od 70. godina radim ovakav posao, doduše to je bilo nešto drugo, neko drugo servisiranje, ali ovo je ipak nešto što kontroliše država i što postoje neki zakonski rokovi koje moramo svi da ispunimo, i vi i mi. Tako da, evo, zadnji put je molba, učinite sve, znači javite se, pogotovo akcenat na one koji su avansirali, jer sledeće nedelje ćemo videti, ukoliko pogledat ćemo sve oni koji su platili, vidjet ćemo da li su se svi javili. Ako se nisu javili, onda ona tamo nedelja već, ajde kažemo, skoro kraj marta, znači od 21. do
do 26. i 7. to jeste nedelja, od 28. ćemo verovatno vraćati novac onima koji su avansirali, da ne bismo došli u situaciji da mi budemo izgovor, jeste plaćeno mi, ali avansirano, ali nisu završili posao. Mi nismo krivi za to i evo ja već 15 minuta o tome govorim, ali s razlogom to govorim, prosto ne mogu da shvatim da jednostavno znate koja vam obaveza. Platili ste tu obavezu, a jednostavno vas nema. Molim vas, znači ja stvarno ne znam šta više da uradim, da to stvarno nekome razjasnimo koliko je to bitno, jer stvarno vremena apsolutno više nema. Sa tim ću završiti, neću se više vraćati na tome. Ono što ćemo učiniti, učinit ćemo jednostavno i da krenemo dalje. S obzirom da takođe se gubi dosta vremena oko tih obuka, tu ćemo verovatno primeniti neko novo pravilo, pa ćemo videti da preko Google Meet, to je neka gde ćete se vi kao Zoom i ostali kao kada se drže webinari, videti da eventualno, pošto ja sam juče odradio takav jedan, ajde kažemo, live streaming sa jednom firmom koja ima ogranke u čitavoj Srbiji i svi su se odazvali i hvala im na tome i održali smo, bilo je dogovoreno, da kažem, ja sam to rezervisao vreme od sat vremena, a završilo se posle 2 sata. Čudi me da nas nisu isključili, ali odlično, to je dobra stvar. Imali smo tu jedan peh, ja sam teo da izvršim obuku vezano za fiskalne kase, jer nije moguće da mi sada krenemo ka određenim mestima ili bilo ko da to uradi. Ovo je jedini način da live prikažemo kako se radi na kasama, i to je sad specifično za kase, bit će verovatno i za programe, ali to je jedini način da po 10, 15, 20 ako treba, jer može do 100 ljudi da prisustuje tom mitingu, da ako je kasa u pitanju, da objasnimo kako se radi na kasi, onda naravno neko će pitati nešto, ja ću pokušati da odgovorim na sva pitanja, ono što je u našoj mogućnosti. Ja znam da će to izazvati mnoge nedoumice, prosto ljudi neke stvari ne mogu da poveruju, da se mnogo šta menja za razliku od stare fiskalizacije, ali je tako je kako je. Nismo mi to izmislili, nije to naša želja, nismo mi to uradili da to tako baš bude i mi se sa nekim stvarima iskreno rečeno ne slažemo, ali šta da radimo? To je, zakon je donešen, mi to moramo da poštujemo onako kako je to država odredila i mi to tako moramo da jednostavno i vama prenesemo. Znači, tu suviše vremena gubimo i tu ćemo morati na ovaj način da se takođe obraćamo, to ćemo se obratiti ili lično ili telefonom i samo zakazati vreme da je tog dana u toliko i toliko sati, to će verovatno biti u toku dana, verovatno više tih webinara, da kažem sad tako webinara, gde će se prijavljivati po 20-ak učesnika kako bi skratili vreme da onima koji vrše fiskalizaciju i dnevno mogu da urade po 20-ak fiskalizacija, a šta onda sleduje? Pa sleduje da se i izvrši obuka. Ako vas čeka tamo još 100-ak kasa koje morate da fiskalizujete, taj neće imati vreme da fiskalizuje i da drži obuku. Tako da radimo i subotom i nedeljom, znači preko nedelje fiskalizujemo, onda subotom i nedeljom dolazimo i držimo obuke. Ne možemo tako više da radimo, jednostavno ćemo na ovaj način, vrlo je prosto, jednostavno, poslaćemo vam link na kome ćete se vi u određeno vreme prijavljivati, 5 minuta pre zadatog termina, mi ćemo vas prihvatiti, jer onaj ko je dobio link može da
da se prijavi na taj webinar i kada svi budu prisutni, barem ćemo sačekati tih nekoliko minuta, vidjet ćemo koliko je od onih kojima je poslat taj link, ko se tu sve prijavio, imat ćemo taj spisak i onda ćemo održati obuku za fiskalne kase. Tako da vas molim da budete spremni i na taj deo, jer u krajnjem slučaju i nova fiskalizacija je objašnjena nama koji to ovo sada radimo upravo na taj način i sa nekim drugim sastancima i tako dalje, ali ovo je samo objašnjenje rada na fiskalnoj kasi, ne menja se tu nešto drastično, ima promena, naravno da ima promena, ali to mu je što mu je, tako je napravljeno, moći ćete da postavite pitanje, mutirate se kada završite to pitanje, neko će se drugi javiti sa drugim pitanjima, kada ja završim neku obuku, pokažem kako se radi, ja znam šta je najveći problem, objasnit ćemo i to, mi ćemo sve uraditi, kad su kase u pitanju, to je zakucano, da kažem, tu ne možemo ništa da ispravljamo, ali ćemo objasniti, postoje tu neki nedostaci, javljali su se neke greške, stalno neki određeni broj ljudi je upućen na to, pogotovo kod dobavljača tih fiskalnih kasa, stalno se vrši ažuriranje i eventualno ispravljaju neke određene greške, svi su u full radu, da se što je moguće, ako se iskaže neki problem, da se to što pre ispravi. Očekujemo i da ta periodičan izveštaj vrlo uskoro takođe se pojavi u kasama, jer se to, ne znam zašto, ali eto i to se traži. Pokušat će da verovatno urade sve da se to odradi. Ja ću vam takođe na tom webinaru prikazati kako ćete doći do tog ažuriranja i to ćete trebati da uradite, možda će ono biti automatski, kad upalite kasu da se javlja ažuriranje, vi nemojte to prekidati, nego jednostavno pustite da se to ažurira, kako biste dobili sve te moguće ispravke koje su se eventualno javljali, koje su korisnici nama prijavljivali ili drugim kolegama, pa prema tome onda pustite to da se ažurira, nemojte prekidati to. Ako prekinete, onda ponovo krenite na ažuriranje, jer to mora da se dovede do kraja. To može da traje od 2 do 3 minuta, možda traje i možda i 5 i 10 minuta. Zavisi koliko je to ažuriranje veliko, to ja sad stvarno ne znam da vam kažem tačno, ali relativno se to brzo završava, svi imate verovatno dobre mreže i dobar internet, tako da tu ne bi trebao da bude problem. Tako da, to je neka novina koju uvodimo od sledeće nedelje, pokušat ćemo da vidimo i na taj način da oslobodimo, jer ne možemo mi sada da obučimo neke ljude ovde koji će sada na teren dolazak kod korisnika, to prosto treba zaboraviti i to je jednostavno nemoguća misija, ali je jedan od načina da to dovedemo i da vas obučimo je upravo putem webinara, dovoljno je da slušate šta ja govorim i da to jednostavno vi, ako imate kasu ispred sebe, bit će poželjno da imate kasu, da to onda zajednički odradimo, da idemo korak po korak. Ja vam neću objasniti svaki deo toga, ali ono što vam je najvažnije, jer i kase jesu namenjene za one koji imaju, da kažem tako, mali obim rada. Znači, da će neko kucati 2 ili 3 računa dnevno, a kase su namenjene upravo za takve korisnike. To je valjda jasno i naravno kasa će raditi za neki market, a kako će se to završiti, verujte mi, iz iskustva već govorimo, mada mi prilikom kada korisnik dođe, odmah vidimo čime se oni bave i mi predlažemo, znači, ili kasu ili softver. Pa nek se odluči za šta ko hoće. To je njihov izbor. Ako su pogrešili od onoga što smo mi preporučili, imaće problema zato što sa kasama
neke stvari jednostavno neće da rade. Recimo, evo, avans, prvo. Znači, kogod ima avans, ne može ni da pomisli, jer u kasi nema avansa. Tako da tamo nije napredni softver, softver napredni je isključivo softverska stvar i programi, esiri, kako ih sad zovu, a u kasama toga nema, on je osnovni esir, prema tome tamo imate promet, prodaja, promet refundacija, predračun prodaja, predračun refundacija, kopija, ne znam ni zašto to uopšte je stavljeno, i ima obuka. U tom delu obuka tu ćemo mi uglavnom sve i raditi, pogotovo što ćete svi imati možda pred sobom vaše kase i onda ćemo samo u okviru obuke da to odradimo, jer to će se videti gore na SUF-u, ali neće se praviti nikakav promet. Zatim prestoji tu kako ćemo nešto refundirati, ako ste nešto pogrešili, kako ćete nešto stornirati i sredstva plaćanja i tako dalje i tako dalje. Postoje već klipovi, dosta klipova na našem YouTube kanalu, kako da se uključite u vašu Wi-Fi mrežu, ako ste na Wi-Fi-u, ako imate LAN, je najlakše možda, ako imate GPRS, to je takođe odlična stvar, nemate nikakve potrebe da bilo šta radite po tom pitanju, tako da je to sve stvar izbora. Ja shvatam da su se svi oduševili sa Wi-Fi-em, slažem se, to je sve okej, ali tu može da bude mnogo problema. Ograničavam, kad kažem mnogo problema, imamo slučajeva da u ponekim delovima grada se jednostavno više operatera možda tu sa svojim signalima se mešaju i onda se tu praktično dešavaju neke stvari koje i mi ne možemo da razjasnimo, to nam govore korisnici koji žive u takvim delovima grada, gde je i Telekom, gde je i A1, gde je i sad Jetel ili kako li se već zove, bivši, ne znam, sad već sam zaboravio ime, tako da ćemo, mislim, vaša je odluka, Wi-Fi, ok, vi plaćate tamo neki internet, ali, kažem, da li je to dobar izbor, to je na vama, mi se nećemo mešati u tome, mi mislimo, barem moje mišljenje, da su neke druge opcije mnogo bolje, ali ja to ne mogu i ne smem da utičem, neka svako promisli, ali naše je da ipak nešto kažemo. Kao što kažemo, ako nekome kažemo niste za kasu, već za softver, verujte da imamo razlog. Ne da bi prodali softver, nemojte da to, molim vas, i jednog trenutka pomislite, ne da bi prodali softver, nego jednostavno da neke stvari, jer smo doživjeli tako nešto, pa da su ljudi posle 15 dana, kad su videli da je to nemoguća misija, onda su, naravno, vraćali kase. Sreća je što te kase jednostavno izvadite taj bezbednosni element, stavite drugi, to može da ide za drugog korisnika i tu se ništa strašno ne dešava. Tako da imamo dosta slučajeva, ali je to sve gubljenje vremena. Veliki problem i za tog korisnika koji shvati da više ne može sa kasom da izađe na kraj, nego prelazi na softver, pa onda ponovo tu obuka i tako dalje i tako dalje. Treba nas saslušati, ako valjda dovoljno imamo iskustva, radimo 20 godina fiskalizaciju, ako vam nešto predložimo, mislim da bi trebali da nas saslušate, jer praktično koja god da je varijanta izabrana, vi ste u okviru one subvencije koje vam je država dala, barem oni koji su dobili te subvencije. Znači, ništa vi nešto ekstra ne plaćate, tako da jednostavno nema izgovora u tom smislu. Dalje, Wi-Fi kasa jeftinija od GPRS-a, verujte mi, suprotno. GPRS je skuplji nego Wi-Fi.
Tako da, barem mislim da su takve cene, ja cene ne znam, ne interesuje me uopšte, ne bavim se sa tom prodajom, Vesna se bavi sa time i njoj svaka čast da izdržava sve ovo, ovakav pritisak, to je stvarno, ja jednostavno se divim da uopšte tako neko može da izdrži takav tempo, pogotovo kada krenu sa svih strana i fiksni, naravno kada rade, nadam se da će raditi, mobilni telefoni, pa onda vidite kad razgovarate sa nekim da već postoji, znači već drugi poziv, i to je zastrašujuće sve, tako da, ne znam, treba to sve izdržati, verujte mi. Tako da, znači, ipak treba imati sluha, ono što vam mi preporučimo, naravno, ne možemo da utičemo na to i ne želimo da utičemo, vaš je izbor, ali, kažem, posle ćete verovatno brzo toga da ili menjate stvar. Zna se zašto su kasa namenjene i oni koji, a veliki je broj sigurno takvih korisnika za kojima je to super stvar. Imali smo korisnike koji nam kažu, pa za ime Boga tale, imam jedan račun možda u 3 meseca ili ne znam, svakakve priče čujemo i tako dalje. A okej, onda nije problem, mislim, on je po šifri delatnosti, je obavezan da ima kasu, ili to knjigovođa gleda po šifri delatnosti i on čovjek dolazi, uzima i kasu i to je sasvim okej. Ali za one koji imaju, ne znam, markete ili ne znam, znači mi kažemo kasa za usluge i neka manja prodaja, to je u redu, sve ovo ostalo, valjda smo dovoljno stručni da kažemo nemojte da birate tu varijantu, idite na softver, bit će vam puno lakše. Da vam spomenem samo refundaciju, znači refundacija na kasi će se uraditi, nije nikakav problem, ali kako će se uraditi, kako će se ko snaći, ne znam. Mi ćemo vas naučiti, ali u kasama postoji samo zadnji račun koji ste izdali. Znači, vidljiv zadnji račun i ako je taj račun u pitanju, vidjeli ste da ste pogrešili, ok, njega je relativno lako refundirati. Ali ako vam neko dođe koji je uradio pre nešto pogrešio, ispostavili se ili neko vraća robu ili koja god da je situacija, ta refundacija mora da ide bukvalno pod uslovom da vam je donao taj račun. A on ako već nešto reklamira, mora da donese taj račun, da biste vi onda videli tamo tačno broj tog broj računa, kako bi mogao da ga refundira i stavke sa tog računa. Tako da, eto, to je i ta priča oko kasa, tako da ja se spremam, znači, da organizujem već danas ću učiniti sve, da organizujem te webinare, vidjet ćemo kako će to da se primi, da li će to da pije vodu, mislim da bi to trebalo da može, jer i ako ste na poslu, možete sigurno nekom računaru, u ostalom možete i preko mobilnog telefona da to pratite, tako da ćemo videti kako će to da ispadne, ali jednostavno smo prinuđeni na takav način obuke, jer nije prihvatljivo da se odvoji, jer se neki put i mnogo vremena gubi i na samoj obuci, verujte mi. To je ono što je najgore, a opet ste dužni da to odradite. Tu je država, naravno, grdno pogrešila što nas je izbacila uopšte iz te priče, a kao što vidite, mi smo non stop u toj priči. Znači, onom zakonom, kada je donet nov zakon o fiskalizaciji, nema ni S od servisa. A ko radi čitav ovaj posao? Znači, mi radimo i sve ostale kolege koji su godinama to radili. To je palo na nama da to uradimo. Tako da, imate to u vidu, nije to bila naša želja, mi smo pokušali da se izborimo, da budemo deo toga,
država je rekla ne treba ništa i šta smo mi? Mi smo mogli ladno da okrenemo leđe i da kažemo pa nismo uopšte uneti u zakon, ne postojimo. Mi ne postojimo za državu, za zakon, ne postojimo. Nigde, u nijednoj rečenici u zakonu nema serviser. Tako da znate da sve ovo što radimo zato što smo dugo godina sa vama i naravno kome se vi obraćate, pa obraćate se nama. Tako da isto očekujte sigurno i tamo negde kada se sve to završi, znam da neke kolege već šalju neke tipove ugovora o nekom održavanju, jer nemate više tehnički pregled. Niste obavezni to da radite. Mada su mi dosta korisnika rekao, kakav je to bio kakav je to problem, taj tehnički pregled koga smo radili jednom godišnje. Oni smatraju da je to potpuno bilo suludo uopšte postavljati tako pitanje, čak što više mogli su da dođu, da su imali neki eventualno problem, da ga onda tada u startu nekako rešavamo. Ovako, i ti ugovori koje vam neke kolege šalju, mi ćemo to uraditi kad završimo fiskalizaciju sigurno, bit će to naravno na dobrovoljnoj bazi, vi niste obavezni da potpišete tako ugovor, ali onoliko koliko vi imate prava, toliko imamo i mi prava. Znači, ako ne potpišete ugovor, mi ćemo biti odgovorni samo za onaj garancijski rok uređaja koji smo vam eventualno prodali i ništa drugo. I ništa drugo. Znači, dok je u garanciji, možda to moramo da jednostavno, ili imamo potpisane ugovore sa dobavljačima tih EFU uređaja, a sve ostalo nemate bukvalno potrebe ni da nas pozovete. Znači, kad je u garanciji, to je naša obaveza koju smo mi potpisali sa dobavljačima EFU uređaja. A sve ostalo je stvar eventualno dogovora između vas i nas i ako potpišete takav neki ugovor, znači ništa to nije. Prvo, to su vrlo simbolične sume na mesečnom nivou, odmah da vam kažem, barem ćemo mi takav ugovor napraviti. Koliko vidim par ugovora koje sam vidio od kolega, takođe je to isto nešto simbolično, za razliku od samog tehničkog pregleda koji je bio jednom godišnje, koji je imao neku svoju cenu, a zbog čega ste mogli da budete kažnjeni 200.000 dinara. Ili, ne znam, zatvaranje radnje ili već, ne znam, šta je to već bilo. Tako da, očekujući, to je sigurno ćemo poslati, ali za sad nam to nije toliko bitno, ne razmišljamo ošto tome, samo razmišljamo da ovu fiskalizaciju privedemo kraju, a onda ćemo posle sesti, napravit ću taj ugovor, pustit ćemo korisnicima, kako ko bude odlučio, odlučit će, kažem još jednom, zakon nas ne prepoznaje i prema tome, ako nas ne prepoznaje, mi nemamo nikakve obaveze ni prema državi, niti može bilo šta da se desi, osim prema našim dobavljačima s kojima smo sklopili ugovore, da to održavamo u garantnom roku za uređaje. Na nekom je 2 godine garancija, na nekom je 1 godina garancija, tako da vodite o tome računa. Princip dobrovoljnosti je tu apsolutno prisutan i prema tome niko nikoga neće naterati za ništa. Ja osuđujem kolege koje eventualno su možda prisiljavali, ucenjivali korisnike, to nije dobro rešenje, mogu to slobodno da kažem, jer mora da važi princip dobrovoljnosti, jer je to servis jedne strane koji nije prepoznat zakonom i naravno korisnik koji je prepoznat i koji mora da ima neki fiskalni uređaj ili softver i tako dalje. Prema tome, sa softverom je vrlo lako, mislim, tu što se našeg softvera tiče, tu nema nikakav problem. Plaća se na mesečnom nivou licenca, dolazimo u upozorenje kada dolazi zadnji dan, ako ne platite, bit ćete isključeni
sa naših servera i stvar je završena. Tako da, ukoliko ste možda zakastili, pogrešili, šta god da je u pitanju, a prođe taj termin, prođe 2-3 dana od zadnjeg onog termina kad ste trebali da izvršite uplatu, onda ćete ići duplu uplatu, to je ponovno uključenje u istom iznosu kao i redovan rent. Tako da i to imate na umu, tako ne vidimo razlog da od 1. do 10. izvršite vašu obavezu rentiranja, govorimo u ovom slučaju samo za nas, znači mi koji znate o kom se softveru radi, to je softver koji je dobio sertifikat, prvi smo, znači broj 1, po tome ćete nas prepoznati da taj softver radimo, koga ćemo stalno unapređivati, ali vi ispoštujte vaše obaveze i mislim da to veliki broj korisnika, barem oni koji već rade, to apsolutno poštuje i ja im se u to ime i zahvaljujem. Ali je takva situacija, znači mi tu nemamo mnogo izbora, sam će server to odraditi, takav je softver napravljen, tako da računate to i nemojte se čuditi ako tamo 11. vam jednostavno pokušate da pokrene softver, a on kaže licenca je istekla. Znači, nemojte da okrećete telefonom i da eventualno budete neprijatni zato što niste ispunili vašu obavezu. I to je bilo po principu dobrovoljnosti. Znači, sve je princip dobrovoljnosti. Znači, vi ste se odlučili za taj softver, molim, znači, taj softver nije besplatan, ali ga niste plaćali možda 500, 600, možda 1000 evra, ne znam kako koji softver košta, ali je to rent. Kod nas konkretno ta cifra koja jeste, mislim da je to minimalna cifra i da ona nije nikakvo opterećenje za vas, a možete komotno da radite, ali verujte, izuzetno komotno možete da radite i kad su refundacije, i kad su avansi u pitanju, i puno toga, i da radite i presek stanja, i periodične izveštaje, i puno toga, i da vodite stanje ako vam je to potrebno. Mislim da vam to nije ni čak to više potrebno, jer zapamtite i znate već da od 1. januara sledeće godine, 23. godine, kreću e-fakture. Sve pada u vodu. Neće više biti. I to je ono što ja pričam. Kada dođem i kažem da, znači, jednostavno nova fiskalizacija ne poznaje termin gotovinski račun, faktura, ne poznaje to. I onda doživljavam, čujem s druge strane stres. Pa kako ćemo ovo, pa kako ćemo ono, pa šta ćemo sad, pa kako? Mislim, ja stvarno, postoji na računu, ako je to firma, upiše se PIB, upiše se eventualno neko opciono polje, po kom predračunu je to plaćeno, dobit ćete taj račun vi možete da kopirate, stavite u kopir i dobit ćete ga na A4 formatu. Shvatite da je to tako, nismo mi to izmislili. Znači, to je jednostavno tako, to za, recimo, pošto imamo softver i za web prodaju koji se isto dobro prodaje, mi smo vrlo zadovoljni sa time, oni su prošli, da kažemo, možda onako najbolje zato što, ali to samo klasična web prodaja, znači da apsolutno ne postoji nikakva mogućnost da se javi fizičko lice kojima će ta firma naplatiti nešto ili objekat gde će nešto naplatiti, znači odmah tog trenutka prelaze na fiskal. To nije dozvoljeno, apsolutno. Znači, ali oni stvarno nemaju ništa nego samo da kupe tu aplikaciju i da rade račune koji su na A4 formatu, to je PDF file, ništa drugo, PDF file, neko će ga oštampati, to je već prepušteno svakome da vidi da će slati kao papir ili će slati jednostavno PDF file nekome na mail, mi tu ne ulazimo u tu priču. Eto, evo ga, već je ponovo tu neki, već ulazim u 45. minut i ja mislim da sam otprilike rekao ovo što sam i, da li sam planirao ili ne, manje više nije bitno,
ali eto, što mi je bilo na umu, ja sam to rekao. Oni telefoni koje sam spominjao odmah na početku, da znate, znači, nije našom krivicom, još jednom ponavljam, kada čujete tako nešto, mi ćemo pokušati, znači, stvarno smo im rekli, znači, aman, znači, u ponedeljak 21. znači, sutra je ponedeljak, znači, molim vas, znači, nemojte da ne rade fiksni telefoni. Znači, prepustili smo, dali smo vama, ali ja stvarno ne bih sad želeo da ponavljam nešto što sam pričao skoro 15 minuta. Tako da, eto, stalno neki problemi, mi pokušavamo da sve to odradimo, ali uvek nešto vam izađe neplanirano. Znate, nije prijatno da neko pomisli da se tamo ne javljate, a primili ste neke avanse. Pa, svima je to jasno, ali ja znam da oni koji nas znaju i koji dugo rade sa nama i ne pomišljaju na tako nešto, ali mi imamo puno novih korisnika. Za opšte iznenađenje, da vam saopštim i tu vest, mi, za razliku od onog što smo očekivali, imamo puno novih korisnika koji su došli kod nas i sa njima smo počeli da radimo ovu novu fiskalizaciju. Sa ovim starim, šta se dešava, ne znam, evo i njima apel, javite se, vreme ističe, osim ako ste krenuli u neke, možda ste promenili delatnost, možda vi ste nište obveznici fiskalizacije, to je onda u redu i mi nećemo nikoga zvati, mislim, tako da imamo spisak svih tih naših korisnika, nećemo vas zvati, sigurno. Sad pogotovo, nikoga neće biti pozvan, vi znate koje su vaše obaveze, a nije daleko trenutak ako shvatimo da ulazimo u veliki problem sa datumom 1. maj, da ćemo možda i pristupiti nekoj radikalnoj meri, a to je da recimo tamo negde oko 25. aprila bukvalno zatvorimo radnju, ne u fizičkom smislu, radit će sve, ali da zatvaramo fiskalizaciju. Šta smo uradili? Uradili smo, jer u tih 5 dana mi moramo da završimo sve ono što je dogovoreno, a to može da bude ogromna cifra. Znači, ljudi koje to možda znači da mi ćemo morati da radimo jednostavno 24 časa. Izdržat ćemo i to, jer se brzo približava 1. maj, kada sve prestaje. Ko je uradio, uradio je. Tako da, lako može da se desi i da skrenem pažnju onima koji čekaju da eventualno dođu 30. 29. je petak, a 30. je subota. Znači, da tako nešto ne čine, jer će vrata biti zatvorena. Znači, nema potrebe da ulazim, mi tako nećemo primeti. Bojim se da će 25. Znači, 25. evo to vam sada već govorim, 25. april, ako bude takva situacija da ćemo jednostavno zatvoriti radnju i da jednostavno ćemo odbijati sve one koji se jave tada. Bili oni novi korisnici, bili oni stari korisnici, mi ćemo zatvoriti radnju i iz jednog prostog razloga, zato što ćemo možda imati par stotina korisnika koji su sve odradili i koje mi moramo u tih 5 dana da privedemo kraju da bi mogli od 1. maja da krenu da rade. Eto, to je toliko ozbiljna stvar i ja vam ovo najozbiljnije govorim u dobrim namerama da eventualno, pošto čujemo dosta takvih priča, mi ćemo tu negde 30. ili 29. Ja vam kažem, nećete sigurno moći iz jednog prostog razloga, zato što smo dužni prema onim korisnicima koji su se možda puno ranije javili, odradili sve poslove, jer znate koji je posao. Te certifikati, te pinovi, te ne znam. Znači, više je to već potpuno, verujte mi, ajde, ako moram da se izrazim tako, jedno potpuno ludilo. Ja stvarno ne znam, nemamo vremena ni da se čujemo sa kolegama, ali verujem i kad pozovem nekom vidim da se ne javlja.
što znači da je to verovatno svuda isto. Svuda je to isto i ja verujem da oni isti problem imaju kao i mi, tako da razumem ih potpuno i kad nekog pozovem i vidim da se ne javlja, ok, okrenem jednom i ne zovem više. Ja ih razumem i da jednostavno nemaju vremena da se jave. Ja bi se ovim završio i evo, ušli smo već u 50. minut, brzo i ovde vreme prolazi. Šta drugo, znači, subscribe-ujte to, zapratite nas i do sledeće nedelje. Ako bude bilo potrebno, možda i u toku nedelje, vidjet ćemo vezano za ove webinare koje planiram da uradim, da samo to malo izorganizujemo. To će biti jedini spas oko obuka, pa ćemo eventualno izdati neko saopštenje, da li na YouTube-u ili ćemo poslati mailove, ali mislim da nam je to jedna od mogućnosti da veliki broj ljudi možemo da obučimo. Znači, ja ne govorimo o samoj fiskalizaciji uređaja, nego da posle fiskalizacije smo na neki način dužni da objasnimo ljudima kako se radi, da li na softveru, da li na hardveru. Prema tome, imajte to sve na umu. Ja vam želim, prijatan ovaj kraj vikenda, a kao što vidite, mi dalje radimo. Ja se penjem gore sada ponovo da nastavim dalje sa kolegom, da nastavimo dalje posao. Niko ovde više ne pita kad je ručak i kad je večera. Znači, ovo je totalno, neću da kažem da je izmaklo kontroli, ali evo, ovo mi je sve sad izašlo nekako, jer vidim kako je, nisam očekivao iskreno ovako, mislim da je ovo verovatno trebalo malo drugačije organizirati, da ovo je stvarno izuzetno kratak rok. Ne radi se o par hiljada poreskih obveznika, radi se preko 200.000 poreskih obveznika koji su dužni da od 1. maja kreću po novom sistemu fiskalizacije. Toliko o tome. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najbolje i još jednom punom pozdrava od Taleta. Nemojte shvatiti ovo, molim vas, možda je to nešto zvučalo sa moje strane, evo da su mi to zamerili za prošli kada sam se obratio, ne, naprotiv, samo govorim ono što je istina, iz srca govorim, želimo da pomognemo, ali ako mi želimo da nekome pomognemo, a taj tu pomoć ne prihvata, a šta da radimo? Pozdrav, Tale, doviđenja i prijatno do sledećeg klipa.